njoj koja mi daruje radost neizmjernu. I što se moji osjećaji bude kad budimo se mi, i što istog trena mir dođe kad vreme je sna, u našem disanju skladnom. Naša zaljubljena tela mirišu jedno na drugo i ne trebaju nam reči da se razumemo, a nekad besmislene reči nežno shvatimo. Neće od zlovoljnog vetra se zalediti, ni od sumornog tropskog sunca uvenuti. Cveće u cvetnjaku koji je naš i samo naš. I nek strofe ove pročitaju mnogi. To je intimnost naša, poklon ljudima.